18 i 18. Brandon, mali budžet. Brandone, sram te bilo. Brate, daje mi sebi mali budžet. Kažem ti, u ovome se ne snalazim. Ja ljudi znam da sam katastrofo podijelio budžet. Ja sam znao da će ga ja ni jednom nisam napisao ni ko će dobiti srednji sram ni veliki. Sram te bilo, meni ni razmišljao u glavi budžet. Šta ću reći, ni ovo, ni ono. Imao sam šest kako velikih. Kako ti nije sramota? Imao sam šest sramota? Velikih budžeta. Jel te sramota što ajde, meni daješ dozvoli mali da budžet. Ti kažem, najbitnije šta ću ti reći, a ne jebi 1000 dinara. Uvredio si me. A boli me valja ti je bitnije šta ću ti reći. Pa možda ja ti dodam kažem svoj budžet, da imaš veliki budžet, da ti kažem da si smeće pedersko. Ajde, ajde, kaži, kaži šta hoćeš. I daj pare, da. Ovako, ti kao muškarac me trebaš razumjeti da sam prije trebao dati Aleksandri, Mini i nekim drugim djevojkama gdje sam se puno ogriješio nego tebi. Ako smatraš da sam se ogriješio s tih 2000 dinara, imaš pravo da se ljutiš. Smatram da si bezlična osoba, vrlo, dobro, vrlo. Dobro. Priklonio si se Tomoviću, kopirao si Tomovića. Dobro. Bio si kao njegov cuko, što vi kažete, išao si za njim. A onda si pokušao da budeš Vladimir Tomović dobro po njegovom odlasku odavde. Dobro. Ja sam te se odrekao u momentu kad dobro si me ostavio bez hrane. Dobro. Shvatio sam da ne mogu dobro da računam na tebe, da dobro nisi osoba dobro. Kako dostojna nisi mogao, požderao si ovdje 3 tjedna hranu koju ti ja pripremam? Nije, ja spremio si 3 makarona. 2 tjedna si bio makarona sa mnom. Sa mnom 3 si bio 2 tjedna. Makarona. 2 tjedna si bio tome sa mnom. Ali ja sam ti titrao, ja sam te ovdje babysitovao od momenta kad sam došao. Ti si mene babysitovao, ne znaš, jedino što znaš napraviti su kuvana jaja. Delio svu hranu što imam. Sram te bilo, više mi nisi drugar u ovoj kući može, i to je to. Može, Brendone, sjedi, sad si sve rekao, sjedi. Nemoj sad ti mi da govoriš da sednem. Sjedi, ne, dobio ne si mali budžet na konto toga, zato što neki ljudi određeni ovdje su trebali dobiti taj srednji budžet, nije ih bilo dovoljno. Ukoliko ti bude nešto falilo, pružit će ti Janju, Šmaja, ja, Paula, neko. Meni oni nikad ti ništa ne daju, ni Janjoš, nisi, ni Maja. Nisi ništa tražio, meni kad si god nešto tražio, kad ti je god nešto trebalo, isto to sam ti dao. Ali jel ja sam ovdje davo ljudima ne jedan tost ili čašu jogurta, nego puno, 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 puno vrijednije stvari. 18:39. Nataša, šta si mi rekao? Jel možeš malo požuriti? Jel možeš malo se ubrzati? E, hoćeš ja da ti kažem... Pereš prst po prst. Hoćeš ja da ti kažem kako si mi rekao? Ajde, skloni se, šta pereš tu sat vremena prst po prst? Ja ti kažem, mesila sam hleb, ruke su mi od testa. Moram tako, ti mi kažeš, šta pereš tu sat vremena, idi u kupatilu, peri, a još dođi za peri p***. Ovdje. E, tako si rekao, na što sam ti rekla mršu materinu. Samo da ti kažem. I ponovila sam 3 puta, na što si ti krenuo na mene bezobrazno, i onda sam ti ja rekla ti mater, sve ti jebe. Sam tako ovako krenula, da ti kažem. Gdje si onda ti meni psovao i brata, čeka, i sestru, nisam i oca, nisam, i sve redno. Nisi mi dozvolila do kraja. Ja sam ajde ti prvo rekao da se možeš malo ubrzati, onda kad si ti po prvi put, ne, i da sam pitao tako kako si ti rekla. Ajde, nek sam ja jednom bezobrazan za 8 mjeseci, ali imam pravo, ako sam dobar sa tobom, imamo dobar odnos, ali imam pravo da jednom budem bezobrazan za 8 mjeseci. Ovdje, djevojkama koje sam bio zaljubljen, ne, majke, sestre, komšije. Pa ja ti nisam djevojka. A tebi ne mogu biti bezobrazan u prijateljstvu. A ti ne meni možeš. Ako a ti meni možeš. Mnom, ne. A ti meni možeš. Pa na isti način možeš ti mogla biti meni bezobrazna 1000 puta. Ja tebi jel tako? Nikad jel ne bi tako rekao. Ali jel tako? Ali, molim. Tako ti se nikad nisam obraćala. Ti znaš kako si mi se otresito obraćala. Tako ne. Za puno manje to, situacije, za puno manje stvari. I ti znaš kako si ti otresito. I bezobrazno i arogantno ponašaš i prema nekim drugim određenim ljudima u ovoj kući. Na pamet, zato što u nekim situacijama nekim drugim ljudima šutiš. A ja tvoje mišljenje da mi je mater i sestru? Radi toga što sam rekao, da sam ti rekao ovako, ja ajde ja ubrzaj se je usta s tim pranjem ruku. Tako sve da sam rekao, bio i bezobrazan. Eto, sve da sam bio takav. Za 7 mjeseci prvi puta. Pa dobro, za 7 mjeseci ali ja možda neću da čekam 120 puta pa na 121. da puknem, nego ću da ti zavarim prvi ali put. Ali nećeš imat kompromis takav da 120 puta sam ja pojeo govno od 2 metra i 120 kila. Znači, sam pojao govno i spustio glavu. A zašto? I na tvoj bezobrazluk se začuvenio i otišao. Jel te neko nije terao? Kad sam prestao razgovarati s tobom u par navrata, kad si tako reagirala, pa dolaziš, vučeš me, pa smiješ dobro se, sve dok se ne pomirim. Pa dobro. Sve dok se ne pomirim. Pa dobro. E, pa dobro, pa mogu biti jedan put bezobrazan? Ne. Ima ne problem ja. Ne. Ne, nema ne to kod tebe, ne. Nema, a? Ne. Nema. Ne. E, dobro. Ne. Pošto nema to kod tebe, ma, pošto nema to kod tebe. Smeš? Pa zato što mi je smiješno. Pošto nema to kod tebe, pošto si mi prvo uvrijedila i majku i sestru, a razvaljen sam više tim stvarima, možeš normalno, ja sam tebi uvrijedio, 10 minuta nakon toga sam ti se ispričao. Ne 10, 5, 2 minute nakon toga mi je bilo žao i ganju sam te po kući, Nataša, molim te, Nataša, molim te, Nataša, molim te. 18:57. Ajmo, kao što je
Jel moguće se toliko ložiš na budžet? Šta te briga? Ne komentarišeš, nego šta se ložiš i stresiraš oko toga. Eto, to je bio cijela poenta. A ne uloženju, samo komentar. Ja imam pravo da kažem još šta god ja hoću. I ja tebi. A što bi ti meni? Jesam ja sebi što bi ti bilo kome? Što se ti miješaš u moj? Što da ne pričam? A što se miješaš u moj? Komentariš. Pa... Ja se nisam tebi obratila. Ali ja pravo kada ti imaš pravo, ja da imam ja pravo da kažem. Ja komentašam sa svojom drugaricom. Ja tebe. Izvini. Mene boli ti nisam drug, ne moram da se poštujem. 19.00 Sa tobom ne, nego si ti zbog toga što se družiš sa nekim, sa Kristinom i zbog svađa što sam ja imala sa njom, htjela da preokreneš, da sam ja zaljubljena u tebe. Zbog sjaja. Znam ja sve. Sjaja od... Znam ja sve. Ustao si ovdje u sredu i rekla si da sam te pitala da opštimo seksualno, da sam ti pisala pisma seksualne konotacije i svašta. A ja ti se kunem u sve na svetu, u porodicu svoju, da sam ti bila iskren prijatelj i da sam te iskreno volila. Znači, kunem ti se, niko nije vredan toga da se kunem. Ne, ti si se okrenula. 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 Jesi, ali si pored toga i lagala. 19.18 Što se ti mešaš? Da mi ti... Jel te nije sramota tebe posle dve godine realitija i toliko smo probali zajedno da te zamolim da me staviš na spisak da kupiš i meni, a ti mi na to odgovaraš neću. Ne, nisam rekao. A ja te mi da rekao si da nećeš. Što ti meni neko? A imaš ovdje... Šta sam ja? Ja uvek bih, kad bi me pitao, to je razlika između tebe i mene. Normalno. Uvek bih ti kupila. Normalno. Uvek, uvek. Vladimir Tomović mi je jedini kupio, Vladimir Tomović jedini, Kristijan i ko još? Mićak, ne pričam u ovoj sezoni, ove sezone tebi nisam davala novac. A prošle sezone nisam, ja. Ti si bezobrazan prema meni, dobro si prema meni samo kad su kamere okrenute. Zato što si ti postao jedan običan folirant. 19 sati i 22 minuta. Dragi zadrugari, prodavnica je upravo otvorena, ali će raditi samo do 21.30. Svi ćete moći da idete u kupovinu, a u radnji ne može biti više od četvero. A radno vrijeme je večera samo do 21.30. Dakle, samo od vašeg dogovora organizacije i kolegijalnosti zavisi koliko će vas stići da kupuje i ko će se u radnji koliko zadržati. Pozdrav, veliki šef! Evo, prvi sam povrću i cigare na klik, imaš? Bravo, da. Ostaj mi četiri. Gledaj, sorry, deset. Četiri, koliko ja. Dajuš? Ja. Joj. Ćao, evo idemo na sljedeći pregled i možete nazvati ovaj broj. Koji broj? Pa kako ide broj? Najela sam se previše bijele čokolade pa sam se zbunila. Znači, nazovite na broj 0677-300-300. Genijal, svaka čast. Ajmo. Šećer. Devetnaest sati i 52 minuta. Ja ne mogu ovdje se ustati lagat, reći ja tu djevojku mrzim. Jel ja tebe volim na neki način? Šta god ti napravila ovdje, s***a se ti s ovim malim. Radila ti meni loše stvari. Govorila ti meni loše stvari. Ti si neko kog je teško mrziti. A još teže voljeti. A ja te volim na neki način. Razumiješ, na neki način koji sam bio s tobom i neke stvari volim. Ali ti svojim dijelima, kao i ja, pobijaš sve ono dobro. Sve ono dobro, sve ono ispravno, sve ono lijepo ti usereš. A j***u mate. Ja ti garantiram, evo gledam te u oči. Znači ja ti garantiram da me troduplo više voliš nego što voliš ovog malog s kojim si sad u vezi. Da ti je to... Je li smiješno ti ovo što sam ti rekao? Evo, okreni glavu, pogledaj me u oči, nemoj gledat sa strane. Ne. Smiješno mi je. Smiješno ti je? Smiješno mi je, veruj mi. Ne može niko, jedino bolestan um kao što si ti možeš da voliš nekog. Posle bilo kakvih reči upućene. Kao što ja ne mogu da shvatim, ja ne mogu tebe da volim. Ja, apsolutno zbog stvari koje si mi rekao. Ja ne mogu tebe voljeti na način da te volim kao što sam volio nekoga s kim sam imao dobar odnos, ili kao što volim nekoga. To voljenje ne znači ja tebe volim, želim da mi ti budeš djevojka, želim ne, da mi budeš žena. Ne, pa ne počnem uopće u tom smislu. Nešto generalno. Tako. Kad nekoga voliš,
ili kad si nekog voljao kasnije, šta se god izdogađa, koliko god se loših stvari desi, to je meni najveća uvreda bila koju si rekla na nominaciji. Ne pamtim ništa dobro s njim. Ja sam osoba koja uvijek pamti ono dobro, a ono loše stavlja sa strane. I zato ja tebe volim, jer te gledam na pola dobro, na pola loše. Tvoja polovina je tvoja prošlost, tvoj odnos prema meni, tvoje neke situacije loše, a tvoja druga polovina je to što si ti u momentima više brinula o meni nego o sebi. To je nešto gdje si ti meni pružala ljubav veću u momentima nego koju sam ja pružao tebi. To je ona polovina gdje si ti više dijete nego žena. E, tu polovinu ja tvoju volim, a ovu drugu polovinu jednostavno ne prihvaćam i ne volim. A to je taj bolestan odnos. I zato ja tebi govorim, ti mene, ko nema veze, on može biti 100 puta i 100 puta je bolji prema tebi. Ti mene više voliš koji sam ti izrekao te sve stvari. Koliko god ti takve stvari ne možeš reći, ja ih osjetim i znam ih. Ja sam bio s tobom, ja sam s tobom ovdje u kući 7 mjeseci, od toga 3 mjeseca sam bio s tobom. Nenormalno je meni da kažem da moja obitelj čuje da ja tebe na neki način volim nakon onih stvari. Nenormalno je da ti meni to kažeš. Nenormalno je da sjedimo, da pričamo uopće. To su nenormalne neke stvari. Ali je nenormalnije da se ganjam ovdje po imanju i jedan drugome mater. Meni je to nenormalnije. Nego da sjedim s tobom i da pričam o svemu tome. Ja sam uvijek mogao sjesti i pričati. Uvijek. Samo što sam kasnije već izgubio volju i nisam osjećao potrebu. A ti si... Ja sam neko ko te izvrijeđa najviše u životu, ko ti je možda napravio neke određene stvari najgore, koliko god si i doživjela i gore stvari, možda nisi doživjela toliko ružne i odvratne riječi. Ali opet, ja ti kažem, ja te gledam u oči i kažem ti, ti mene sada u ovom momentu, nakon svega što sam ti napravio, više voliš nego svog sadašnjeg momka s kojim si u vezi. Evo, ja ti to kažem u oči. U oči. Ti možeš reći da to bolestan um moj. Da. Tvoje mišljenje. Aj, reci mi, jel nisam u pravu? Tvoje mišljenje. A evo, ti mi samo reci jel nisam u pravu. Filipe, nisam izašao s tom da pričam da li ja volim nekog ovako ili onako. Ali ako ti nekoga... Što, ja ti samo toga, kažem, meni se ne da, Filipe, da ja vodim rad s tobom naš... više. Pa ako ti jer nekoga... sebi sam ako si s nekim bila, ako nekoga voliš na neki način, onda ne možeš sebi dozvoliti onakve stvari. Onda ne možeš reći da jedva čekaš da nekoga diskvalificiraš, a onda stati između tog nekog kad dođe u moment da će se diskvalificirati, onda ne možeš neke određene stvari raditi. Ne možeš, jer radiš ih sebi, ne radiš ih meni u konačnici. Radiš ih i meni, ali puno više ih radiš sebi. 22:13. Tako je bilo i prošle godine, da su joj sve bili dragi ljudi sa kojima je opštila na kraju. Bili su joj super dragi. Tako je bilo na početku ove sezone. Da, svi su dragi, mnogo su joj dobri, prijeju joj svi. Hoćeš da kažeš, tako, bit će s carem pre pa petice. Tako, da, to je istina, pa to je tako, to je mišljenje imam. Ja nemam poverenja u ovu djevojku nikako. Ona da je ozbiljna, da je... Ona, ne, ja pričam samo realno. Ozbiljna da je, ona bi ustala rekla koga bi ti je... suštini, bilo bi bar neki kako se zove odgovor, bilo šta, a tu nema nikakvog odgovora. Ja znam odlično, ja ne pričam sad o tebi, ja pričam o tim situacijama odnosa. A dobro, ali misliš indirektno na mene ako misliš da... Ne, sve to ima veze sa povezano, je sve to, ja znam, ja tebe odlično znam, možeš ti meni da pričaš neke stvari. Ja te stvari ne zamjeram, mogu ih zamjerat, ali ih jednostavno ne zamjeram. Pa to je onda nema šta da se zamjeri, Filipe. Ja ne znam šta je to drugo u vezi ako nije vina. Kapiraš što ti kažem? Raskrstio ja i još smo se složili. Ja razumeš, onda stvari koje prečuto mi je, izvinjavanje, stvari koje mi je prečuto ako nije mina, ako mi ne zamera, koje su? Ja sam ti rekao da sam ja mogao tebi zamjeriti u onom momentu kao što si ti meni zamjerao osmijeh samo sa Majom, ja sam mogao tebi zamjeriti odnos sa Aleksandrom na konto toga što sam ja bio. To je bilo mnogo ranije, bre, Filipe. Kakav odnos sa Aleksandrom? Ja 3 mjeseca, bre, samo sam sa njom se družio. Ja to nema... nije puklo među vama. Ja sam ma nije puklo, bre, što se mene tiče... Pa nije mene, puklo, tiče, to je ovaj... Sad bolji odnos. Sjećaj kakav ste vi imali odnos, ja pa sam plakao dobar. Kad vas dvojica komentarišete. Odnos je oko žena, da od različi smo jede. Se. Najviše je oko žena taj odnos. Bivšu matorinu. Zbog žena je najviše odnos, on je uvijek išao. Razilazili smo se, eto, da zbog žena. Bukvalno tako, eto. 22:50.
Ajde, bre, da ustaneš ti. Ne, nisam mu rekao. Ti nisi ni malo glup, niti si ovde prvi put u bilo kom realitiju. Odlično znaš kako ovo funkcioniše, da nekad hoće da ti kažu ono što misle, navodeći na taj način. Jel ti, Milane, daj me pogledaj u oči, misliš da ja... Misliš to. A misliš da ja ne kažem ljudima kad mislim nešto i kad ih želim uvrijediti, da ih ne uvrijedim direktno? Ja koji sam najgore uvrede ovdje govorio. Pa nisi svima, a si to mislio. Posle pa u najvećim kad... konfliktima, nekad kad je kad bio... Kad se posvađa, kažeš to. Kad je bio dati moment. Ja sam Brandonu išao dati mali budžet, on je odmah skočio. Ja sam mu rekao, Brandone, ne svaćam te. Što meni jel tebi, mali? Jel tebe zanima moje mišljenje? On je tebe favorizovao. Ako te ne zanima moje mišljenje, tebi... Jeste, ja sam ga favorizovao. Tebi očito, sam tebi najbolje, očito 4000 dinara da ti dam, onda ti mogu reći šta god želiš. Bilo kakav epitet ti naljepit, ja sam ti dao 2000 dinara. Hoću o tebi reći neke stvari koje stvarno mislim, on zna u druženju sa mnom i gledaoci znaju da ja i provodim vrijeme s njim i da noću razgovaram s njim i da je meni Brandon zanimljiviji ovdje od dosta ljudi i da sa Brandonom od početka kad je ušao ovdje i bio je sa mnom 2 tjedna u budžetu, da ja Brandona gotivim, da je meni Brandon drag. On mi je stvarno gotivna osoba i lepu komunikaciju imamo. Lik me poljubi pred spavanje u obraz. Da. Opa. Da. To su neki novi momenti. Da.